Pričat ćemo u nastavku emisije o toj potrebi da se bude zao, da se neko uvredi, da se pišu komentari koji su puni mržnje, omalovažavanja, kritika. Međutim, šta kada stvari odu još dalje, kada se preti smrću? Pošto su upravo pretnje smrću, uvrede i izjave tipa znam gde živiš i znam gde ti žive roditelji, dočekale prošle nedelje srpsku teniserku Nataliju Stevanović na Instagramu nakon što je izgubila meč na turniru u Meksiku. Ovo je, nažalost, samo jedan od primera i povod u stvari za naš današnji razgovor. Moji gosti danas su Saša Živanović, on je bivši načelnik odeljenja za visokotehnološki kriminal u MUP-u Srbije. Pored mene u studiju je Zoran Milošević, on je izvršni direktor nevladine organizacije Balkan i Dijas Novi Sad. Među nama večeras, dobro večer i hvala što ste nam došli ovde. I sada, hajde da najprej pitam vas, gospodine Milošević, evo da dodam ovome nešto što se desilo danas, što se desilo opet našim kolegama iz Lista danas. Ne znam koliko se sećate, prošlog novembra su dobili pretnje da će proći kao Charlie Hebdo, tada su im bile ispražnjene kancelarije, samo urednici su dolazili na posao. Evo danas nove pretnje da će biti spaljeni. Šta hoću da vas pitam, kako razmišlja ta osoba koja kuca, koja preti, koja šalje komentare takve vrste? Pa mislim da ta osoba iza kao ekrana je u svoja, kako da kažem, ove četiri zida ispred svog kompjutera, laptopa ili mobilnog telefona, se osjeća vrlo sigurno da to radi i uopšte ne razmišlja o tome šta radi, kakve poruke šalje. Ne razmišlja o posledicama, ja? Ne razmišlja o posledicama, ne razmišlja kako suprotna strana, odnosno te poruke koje su upućene, jel te žrtvi u ovom slučaju, kako ta osoba može da se osjeća i ne stavlja se na neki način u ulogu te žrtve, ne se osjeća sa njom, ne osjeća bilo kakvu empatiju ili razumevanje. Da li ta osoba piše ono što zaista misli ili se postavlja hrabrijom nego što jeste? Pa mislim da je ovo drugo, da se postavlja hrabrijom što jeste i mislim da ne razmišlja puno o tome što koje poruke šalje. Da, i taj osjećaj anonimnosti, taj osjećaj da smo u svojoj sobi skriveni najverovatnije iza nekog naloga gde ne postoji ni fotografija, ni pravo ime, ni prezime, neki Pera Detlić će kucati nešto. Šta im pruža taj osjećaj anonimnosti? Šta im pruža osjećaj da su uradili nešto tako opasno? Mislim, po znacima navoda, naravno. Da, pa mislim, to što tako oni šalju, kao što kažem, mislim, oni se osjećaju vrlo sigurno. Sve to osjećaju satisfakcije, zadovoljstva nekog? Pa mislim da, osjećaju satisfakciju i zadovoljstvo kada šalju te poruke. Takođe, mislim, kako da kažem, kao što sam već rekao, uopšte ne razmišljaju o tome kakvu poruku šalju. Da, da, posebno ćemo mi pričati naravno o mladim ljudima, s obzirom da ovde govorimo o mladoj teniserki Nataliji Stevanović. E sad, gospodine Živanoviću, ona kaže, dobijala je stotine loših pretećih poruka i ranije, međutim, šta je ovaj put odvojilo te pretnje? Kaže da je nju zabrinulo što su se ovoga puta ponavljale sa istih naloga, čega ranije nije bilo. Je li to treba da je zabrine? Pa, apsolutno ne ta, već svaka poruka koja se dobije ne treba je tek, da kažemo, onako olako uzeti i odbaciti je, već je, da kažemo, treba čovek videti koji je motiv, zašto sam ja dobio tu poruku. Ona, verovatno, je dobila, ako je izgubila neki meč, i to je možda pretpostavka da je to neki čovek koji je izgubio možda novac na kladionici. A vidite kako vi razmišljate, znači to je možda takav neki put, jel? Pa jeste, ali razni su motivi, znate, znači ta neka motivacija. Drugo, ljudi su mnogo hrabri kada ovako sada gledaju ovaj telefon, ne gledaju nečiju mimiku, isfrustrirani su možda, možda su i pod dejstvom alkohola, pa onda nešto napišu što u realnom životu nikad ne bi ni napisali, nego se nalaze u nekom kutku svoje sobe ili misle da su anonimni ako su se lažno predstavili na internetu, pa da će na taj način nekome da pošalju takvu poruku. Ono što je veoma bitno kod tih ljudi je, pogotovo ako oni pročitaju, na primjer, gdje je sada naša teniserka
gdje je ta poruka na neki način ostavila, da kažemo, neko uznemirenje kod nje. Znači, izazvalo je neki strah, uznemirenje, zato što je ta poruka došla sa istog naloga. To nije jedan nalog, pa da je jedna poruka i taj nalog više ne postoji. Ali opet je iza tog naloga moguće da je i ovo lice isto... Jel nalog je, tako je, nalog je napraviti za 30 sekundi, vi možete jedan. Tako da to može da bude jedno to isto lice. I zato je veoma bitno i prijaviti ako je poruka zaista usmjerena nadležnoj policijskoj stanici ili nadležnom tužilaštu kako bi se ispitali. Jel, u krivičnom delu ugrožavanje sigurnosti koje je, na primjer, sankcioniše pretnje putem interneta, veoma je, nije bitno da li će se ta prijetnja ostvariti. Bitno je da li je ta prijetnja koja je upućena objektu, nekom pasivnom, ostavila na njega osjećaj uznemirenosti za svoju bezbednost, bezbednost nekih svojih najbližih. Znači, da li će se ona zaista obistiniti ili ne, to nije bitno. Da li će se otići dalje od mreža, to nam govorite. Znači, krivično delo samo po sebi je slanje pretnje koje će uznemiriti tu osobu. I dovoljno je da osoba kaže da je ta poruka koju je primila se osjeća uznemireno i zabrinuta za svoju bezbednost ili bezbednost svojih najbližih. Tu već imamo biće krivičnog dela gdje može da se, znači, to delo goni po službenoj dužnosti. Mi smo, da kažemo, u našem radu susreli se sa velikim brojem takvih krivičnih dela i veoma je bitno da građani znaju da sva krivična dela protiv časti i ugleda, slobode, prava čoveka i građanina uglavnom se gone po privatnoj tužbi izuzev krivičnog dela ugrožavanja sigurnosti, proganjanja, polno uznemiravanje, znači to su neka nova krivična dela, ali, na primjer, vi imate dosta tu i kletvi, gdje neko nekome kaže da Bog da ti pa da ne izgovaram sada nešto, tu već nema neka pretnja, to je neka kletva, uvreda, znači pretnja mora biti jasna, ostvarljiva. Ne može pretnja biti, na primjer, ako meni preti dete od 10 godina da će meni da naneše... Da, ali ovo što sam citirala, dakle, ubićemo te, znam gde živiš, znam gde ti žive roditelji. Je li to pretnja? Apsolutno, apsolutno. To je, znači, kvalifikovani oblik pretnje. Sad, ako je to ostavilo osjećaj nesigurnosti, uznemirenosti... Pa teško da zamislimo, je li da nekome svejedno. Ali vidite, vi imate nekoga... Obično, evo iz nekog mog iskustva, mada sam ja već 5,5 godina u penziji, nijedna pretnja koja je bila upućena nije se ni ostvarila, bar dok sam ja radio. I veoma je mali, minoran je broj da je neko uputio pretnju javno putem internet mreže i da je tu pretnju, da kažemo, ostvario. Ne kažem da nije bilo, ali je taj procenat, da kažemo, neki zanemarljiv. Ono što bi rekli u našem narodu, pas koji laje ne ujeda. Da, ali opet dogod ima i tog malog broja, mora da se razmišlja. Sada da vas pitam, gospodine Miloševiću, mi ovdje govorimo o sportistkinji, o samim tim osobi koja mora, to joj je posao, da ima jaku mentalnu strukturu, da ima svoj raspored. Ona kaže, nikada ja ne vidim prva o čemu se radi, to vidi i moj agent, to vidi i moj suprug. Dakle, ona ima s kim to da podeli. Međutim, tu se uznemiri i osoba koja se preti, uznemiri se sasvim sigurno i njena porodica. Koliko ovakve stvari ostavljaju posljedice? I da li su te posljedice snažnije i veće samim tim što je osoba mlađa? Pa, mislim da su posljedice čim je osoba mlađa snažnije i veće, posebno ako govorimo možda o mladima koji su u nekom adolescentskom razvojnom periodu, gde je, kako da kažem, im je potrebna svakakva podrška, ono i porodična i od svojih profesora i nastavnika do, kako da kažem, šire zajednice. Mislim da takve pretnje vrlo utiču na, kako kažem, psihofizičko zdravlje osoba koje su mlađe. Možda u ovom slučaju, što je u pitanju teniserke, da kažem, na neki način javna ličnost, ona je također na neki način izloženija tome, jer njeni profili na društvenim mrežama su otvoreni i vrlo slobodni da bilo ko pošalje poruku, komentariš i tako dalje. Mislim, na primjer, moj ličan profil je, ne znam, na Instagramu privatan i držim tu neku zaštitu gde niko onda ne može ni da tako lako komentariše, niti da, ne znam, screenshotuje moju uslika, zapravo moju fotografiju, pa onda negde objavi i zloupotrebi je. Tako da mislim da su javne ličnosti njima jeste i teže i komplikovanije u tom smislu. Ali kada ste
kada ste žena, kada niste deo tima, dakle, pretpostavljam da je mnogo teže pretiti fudbalskom timu nego jednoj mladoj teniserki. Koliko te vrste sajber nasilnika posmatraju stvari i na taj način kada biraju negde kome će da prete? Pa mislim da biraju, kako da kažem, ranjive grupe društva. Ja po nekim kao procentima, istraživanjima, deca, mladi i ove žene su najugroženiji pripadnici ove zajednice. Dakle, upravo i targetuju na taj način. Kažite. Pa koji bi motiv bio pretnje našoj teniserki? Evo, znači, da prvo krenemo od toga. Znači, nikome ne duguje, devojka verovatno daje maksimalno u sportu, ne zbog nas, već zbog sebe. Zbog sebe se bori da učini sve što može, naravno. Znači, kao što sam rekao, motiv je verovatno neko izgubio pare, pa je bio malo nervozan zbog toga i uputio je tu pretnju. Znate, sad... I hajde da uvedemo još nešto u priču, samo da evo proispitam taj vaš motiv. Sigurno sasvim znate i za slučaj, onako baš jako težak slučaj, Jelene Dokić, bivše teniserke, koja je, mislim da se negde u našoj javnosti pojavio taj buling koji ona doživljava posle ovog njenog poslednjeg intervjua sa Novakom Đokovićem u Australiji, kada ogroman deo komentara je bio na račun njenog fizičkog izgleda, dobila je jezive komentare, mržnje, samo zbog toga što se ugojila. Ona, dakle, više nije neko na koga će se neko kladiti. Šta je to u ljudima? Evo, vi ste godine i godine, celo svoj radni vek ste ostavili u tom poslu. Šta jeste u ljudima da ih ispunjava zadovoljstvom komentarisanje takve vrste? Pa gledajte, vi imate ljudi koji nisu baš, da kažemo, mentalno stabilni. Nismo svi isti. I sada imate ljude koji uživaju u nečoj patnji. Ako ja nekoga uvredim, ako ja vidim da je moja uvreda postigla cilj, da on pati zbog onoga što sam mu ja napisao, ja ću nastaviti sa svojim uvredama. Znači, to hrani tu osobu? Tako je, to hrani. Ali to je opet više pitanje za sociologe i za psihologe, ali ja znam uvijek kad su nam ljudi dolazili za neka krivična dela koja su se gonila po privatnoj tužbi zbog uvrede, mi smo ih uvijek savjetovali, nemojte pričati o tome, jer taj koji pošalje uvredu, on će možda, on je dobar sa nekim vašim prijateljem, pa će vidjeti kako ste vi to reagovali. Ako je ta uvreda uticala na vas, da to vas boli, da to vas muči, da to vas izjeda, vi ga samo hranite da on nastavi dalje da vam šalje takve poruke, a ukoliko ste vi nonšalantni na tome da to što kažu, na ovu ušto ušlo... A šta je pravi savjet? Je li blokirati nekog? Apsolutno. Pa gledajte, vi ako ga blokirate, vi ćete, po meni, on će otvoriti drugi profil, lažni. To su obično... A sad, ne znam da li ste videli sad na Instagramu, kada blokirate nekog, imate opciju blokirajte i sve profile koje će ta osoba da napravi. A mislite da je to moguće? Pa ne znam, tako piše. Znači, možda ja naivno verujem pa da je jeste, moguće. Ali kako će Instagram znati, primjera radi, da sam ja iskoristio... Pa možda po IP adresi, kako to sad ali, ide? Ali adrese su dinamičke, nisu stalno iste. Znači, reko, vi nam kažete statičku, nemoguće, ali ja ću otvoriti adresu. Ne, postoji nešto što oni mogu, a to su MAC adrese uređaja, ali opet internet ne prati ime i broj mog telefona, već neki router koji se zakačio na Wi-Fi mrežu ili tako nešto. Postoji i to, ali ako ja koristim servis anonimnosti, postoje tehničke barijere gde ćete vi zaobići, gde ćete otvoriti novi profil i nastaviti, da kažemo, sa upućivanjem svega toga. Znači, nemoguće je da se to zabrani na internetu. Ali ono što je veoma bitno, vi kada blokirate osobu, on otvara novi profil i nastavlja dalje. Znači, vi ste poslali njemu jasan signal, aha, to me boli, blokirao sam ga. Osnovno je da profil vaš bude zaključan. Znači, da. To biste savjetovali. Jeste, da je zaključan, da ne može biti... Imam vremena za jedno pitanje za vas, gospodine Miloševiću. Koliko je važno kada Natalija Stevanović bude dovoljno snažna i ovo sve kaže javno, kada Jelena Dokić bude dovoljno snažna i obrati se javnosti. Mnoge naše javne ličnosti su se obratile javnosti. Neke su išle i ekstremnije. Neke su puštale na svoje društvene mreže i fotografije i imena i prezimena onih ljudi koji su im slali pretnje i pogrdne poruke. Koliko su te stvari važne ili nisu važne u sprečavanju bulinga? Pa ja mislim da upravo, jer opet da kažem da su to javne ličnosti, mislim da je vrlo važno zato što one sa sobom nose
neku, kako da kažem, moć da pošalju poruku, da u ovom slučaju, mislim, budu hrabre žene koje su dovoljno hrabre, izložile nasilnike, pokazale šta se njima dešava na taj način, kao da kažem, pokazali da su na neki način ranjive, što treba se smatra u ovom društvu vrlinom. I to je jedan hrabar potez koji šalje poruku da to neće proći tako lako, da reakcija onda medija na to, na primjer, što je sada teniserka okačila, je bila da su svi mediji reagovali na to, što je vrlo bitno za onda, kako kažem, postavljanje same teme digitalnog nasilja na, kako kažem, javni prostor i da se razgovara i priča o tome. Da, tinejdžerima također može da pošalje poruku da nisu sami, da nisu sami, da se to ne dešava samo njima. Da mogu da se, kako da kažem, izbore sa time, odbrane i da može da postoji neki i sistem podrške, ali da se priča o tome. Mm-hmm. Jeste hteli nešto da kažete, ali moramo zaista da privodimo. Pa gledajte, problem cyberbullyinga i ovo je zaista dobro da neko kaže i da se priča. Sama javnost će ovo da osudi, a to će ovima koji to čine da pošalje neku poruku, znači da to nije društveno opšte prihvatljivo, znači javnost to se uđe sve to, ali veliki je problem, ovo su ipak zrele osobe u pitanju kod dece, ali to je sasvim druga tema i nemamo vremena. Hvala vam najljepše što ste bili kod nas. Hvala vam. Hvala mnogo. A u nastavku slede ove priče. Idemo do Niša sa pričom zašto je tamo tako teško zakazati frizera i koliko sve to košta. Večeras ćemo se uz Svetlanu Cecu Bojković i Sergeja Trifunovića oprostiti od Jagoša Markovića. Najprije priča koja dolazi iz Niša. Počelo je, kažu, i pre, ali se posle korone odomaćilo da je nemoguće otići kod frizera bez zakazivanja. I sada frizeri taj novi sistem smatraju perfektnim. Mušterije kažu da su se navikle, a cene frizeraja su skočile. Tako da u Nišu šišanje za muškarce košta od 400 do 600 dinara, a za žene od 600 pa do 5000 dinara. Nekada se do nove frizure moglo bilo kog dana i u bilo koje vreme, uglavnom od 8 do 20 sati i uz malo čekanja. Danas je radno vreme frizerskih salona kraće. Radi se uglavnom samo u jednoj smeni, a bez zakazanog termina nema ni frizure. Ni kod ženskih, ni kod muških frizera. 5. oktober, pola 8 dana, ime? Aleksa, dogovoreno. Nedelju ili dve pred samo šišanje, pred sam taj termin, ja to moram da zakažem. Minimum nedelju, dve. A je li vama to smeta? Pa da vam kažem, smeta mi, ali sad sve ide na zakazivanje. I kod lekara, bilo gde da odete, znači ide na zakazivanje. Ne znam o čemu se tu rade, stvarno. Svi su zauzeti, mnogo rade. A prazne, ove, kako se to kaže, frizerski saloni prazni. Frizerski saloni jesu prazni jer se poštuje dogovoreno vreme, pa se u salonu nađe najviše jedna do dve mušterije. I muški i ženski frizeri saglasni su da je sistem zakazivanja bolji i za njih i za mušterije. Manje gužve, manje nervoze, manje stresa nas, mušterija, svih u suštini. Više vremena mi njemu posvetimo. Zato što on ima tih pola sata ili 40 minuta, sad sve zavisi kako, kome i šta treba. Zakazano vreme se striktno poštuje. Ako kasne 5 minuta, primimo ih, ali ako kasne više od 15 minuta, ne. Tu prosto nemamo vremena i nije fair ni prema sledećoj mušteriji koja je zakazala, a nije ni fair prema toj ženi kojoj naplaćujemo tu uslugu. Mušterija je u toku dana manje, ali su zato cene veće. Jeste malo veća cena, ne nešto preterano, ali malo veća cena, da, kao i... Koliko je muško šiša? Kod nas trenutno 400. Znači nije nešto. Dok od muških frizera šišanje i nije nešto, a cene su uglavnom slične kod svih, kod ženskih je taj raspon mnogo veći. Najjeftinije šišanje je 600, prosek oko 1000 dinara. Šišanje ide do 5000. Definitivno. Mislim, to znam iz iskustva mojih mušterija koje dođu, pa kao je i tamo sam bila, bilo je negde oko 5000 samo šišanje. Mislim da je to previše, definitivno.
Zakazivanja je uvek bilo, ali na 20% zakazanih bilo je 80% slučajnih mušterija. Danas toga više nema, a na desetine niških salona uvelo je i online zakazivanje. Na specijalizovanom sajtu, osim termina, dobijaju se informacije o cenama frizerskih usluga, tako da iznenađenja nema. Sve u korak s vremenom, sviđalo se to nekom ili ne. Olivera Sašek Radulović, Niš, Televizija Nova.